I normalno mi nije sve jedno i uvek je, još uvek je sve sveže i ja razumem da Luna to ne razume, ona ima samo 21 godinu i nije bilo u mojoj situaciji i ne zna kako je to i jednostavno ja sam rekla da ne bežim od toga, da rekla sam da mi je stalo do Slobodana, volim ga kao prijatelja, isto tako i mrzi me na neki način zbog svega što mi je uradio, a opet ne znam, nekako uvek preovladava ta stvar da je meni uvek ga više volim nego što ga mrzim, a to uvek preovladava to i jednostavno sigurna sam da se nikad ne bi pomirila sa njim i ne gledam ga zaista tako u tom smislu da ga gledam kao muškarca, gledam ga više kao nekoga koji je bio tu. Dobro, definisali smo, evo sada si rekla da ga voliš kao...